I pozdrav svima ljudi, ovdje je. Pa mi to spati da je. Posto ćemo čuti za kraj pesmu. Andrija jo. Gubimo se. Onaj video je bio kratak. To mi je što sestra izbacila i ono sam vidjela. Ne daj mi da mi baš. Ono. A ovo nam izgleda neću. Onda ćemo pravo na pesmu. Buf! Šta smo teli, da bi mi to vratili. Budi što jesi, da sve je lako, da bi to želiš jako. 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 Moje budi se maštan. Pusti se. Tebe se desi šta smo teli. Da budi znova teli. Budi što jesi. Da sve je lako. Da mi želiš jako. Da mi želiš jako. Ako ti želiš jako. I to bi bilo to. Izvinite ako vam se ne sviđa što je ovako kratak video, ali kad mi je proradio igrica, ja ću da opalim po kameri i da krenem da snimam. A vi mi pišite dole u komentarima ako želite neku pesmu da pustimo. Kao ovo. I to je to od ovog videa. Vidimo se.